Reci mi, na kom si to takmičenju bio? Gde si to održao? Pa to se održavao u Paraćinu. U Paraćinu? Kaži mi, u čemu ste se takmičili? U olimpijske igre. Šta ste sve tu radili? Pa radili smo vežbe, pa trčali smo. I vi ste prvaci, a osvojili srebrnu medalju. Da. Vi ste zaista sjajni. Kakvi su tvoji utisci? Si zadovoljan? Da. Kako je bilo tamo? Pa lepo. Malo naporno? Pa da, malo. Dobro. Ali sad je sve okej, kad ste osvojili medalje, je li tako?